Dakle, situacija je takva da ste tamo izgradili kafanu koju vodi vrh Srpske napredne stranke. A jeste to umetnost kako vi sebi da uzmete pare i stavite u džep. Ali nikakvog javnog interesa nema, osim toga da vi postanete sve bogatiji i bogatiji u ovako siromašnoj zemlji. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Opa, hvala lepo. Pa ima i nešto u onom prepoznavanju o kom smo slušali malo pre. Dakle, kad se oni koji su navikli da sve rade uz proviziju, posredovanje, pa onda i odgovarajući tal, ovde brinu nad tim pitanjima, logično je, to rade zato što su tako navikli. Ne umeju da funkcionišu drugačije. I onda se pitaju, čitaju objašnjenje, traže gde su ti podaci, gde je ono što bi oni sigurno uradili. Gde je onaj deo koji bi oni sigurno uzeli? I kada to ne vide, kada toga nema, nije im jasno. Nervozni su, splahireni, mašu ovde. Možda neće ministar, ali ja to kao poslanik mogu da kažem. Pritom prave greške. Nervoza vodi da čovek srlja. Pa onda izvuči kao da nije završio osnovnu školu. Zaista to tako zvuči s vremena na vreme. Pa onda ni elementarna matematika nije dobra. Pa ni onda priče o tome koliki je duga, koliki je bio. To sve može da se uradi na prste. I to ne kažem slučajno, pošto su neki navikli ne samo da računaju, nego i da rade koristeći prste. Ako ćemo da pričamo o kafani, ko je učinio da diskusiju u Narodnoj skupštini, pa zaista vrlo često ume da podseća na birtiju? Nek se pogledaju malo međusobno, ne samo dok odgonetaju sami sebi odgovor na to pitanje, nego i dok se pitaju šta dalje. Znamo šta je bilo, vidimo vrlo dobro i kako je danas. I pošto je to tako danas, tako se i prolazi na izborima, pa je nekima cenzus nedostižni plafon. Ali nek se zapitaju šta dalje. Ne samo zbog toga što će videti da ta mala bara u kojoj izgleda ima puno krokodila, sve više presušuje i da će vremenom nestati potpuno, nego nek pogledaju koliko preko svoga ramena tamo s one strane i nek vide kako mogu da prođu ako se budu tom kafanskom pričom i tom estradizacijom bavili nadalje. Hoće li završiti otprilike na nivou nevažećih listića ili možda još koju desetinu hiljada glasova ispod njega? Dakle, ta stvari odgovore sami sebi. Što se nas tiče, mi odgovor već vidimo. Hvala.